Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jedan strašan događaj koji se desio 2014. godine u Sarajevu. Ovaj događaj je strašan sam po sebi zbog onoga što se desilo, ali mnogo toga u ovom slučaju ima nešto što ljudima peče dušu. A to je sledeća stvar. Da ljudi koji su plaćeni i kojima je povereno da čuvaju državu i tuđe živote, na kraju izvrše najstrašnija krivična dela. Odnosno, nekom čoveku ili u ovom slučaju ženi, a mi se pre svega bavimo slučajevima zločina nad ženama, znači jednoj divnoj, prelepoj ženi iz Sarajeva oduzeo je život. Taj čovek je radio u bosanskoj službi bezbednosti. A šta se zapravo desilo to što je tada uznemirilo celo Sarajevo i kompletnu Bosnu i Hercegovinu? A pričalo se u čitavom regionu kao o novom slučaju femicida koji je neko uradio sa službenom značkom. 2014. godine bila je subota 22. mart. Negde oko 18 časova i 50 minuta u poznatoj Sarajevskoj ulici koja se nalazi u samom centru grada, a zove se ulica Patriotske lige, desila se jedna pucnjava koja je na onaj svet poslala jednu mladu prelepu devojku. Njenog brata je teško ranila, a ugrozila je još najmanje 5 osoba koje su bile slučajni prolaznici. Ko je ta devojka koja je stradala u pucnjavi tog martovskog dana? Ona se zvala Sadeta Alomerović. Sadeta Alomerović je rođena 1980. godine. Ona je živela u divnoj porodici Alomerovića sa svojim roditeljima, imala je mlađeg brata i mlađu sestru. Bila je vredna i marljiva osoba, sa bratom je otvorila i jednu firmu koju je držala u naselju Ciglane u Sarajevu. I svi su je znali kao veoma vrednu, časnu i poštenu devojku. Ona je učestvovala i u raznim humanitarnim akcijama. Kada je trebala neka pomoć nekoj osobi, ona se rado odazivala da da ono što ima. Nekada su to bile stvari koje bi ona kupila, dečja garderoba ili tome slično, a nekada bi dala i neku izvesnu količinu novca. Nisu to bile neke ogromne količine novca, ali kada bi svaki čovek dao malo, to bi se skupila jedna velika suma novca koja bi mnogima pomogla. To njeno malo je zapravo nekome bilo mnogo. Sadeta je sa svojim bratom držala prodavnicu mešovite robe u sarajevskom naselju Ciglane. Njen brat koji je bio 2 godine mlađi od nje zvao se Samed. Samed je bio dobar momak, voleo je svoju porodicu. Samed je bio momak za primjer i on je stalno govorio svojoj sestri Sadeti: Sadeta, vodi računa sa kim se družiš. Družiš se puno sa ljudima koji su beskrupolozni i koji nekada tvoju dobrotu koriste kako bi uzeli od tebe novac i računaju na to da im ti to nećeš tražiti i ne planiraju nikada da ti vrate. I verujte mi, njen brat Samed je bio u pravu. 2012. godine ova mlada devojka Sadeta dala je pozamašnu količinu novca kao pozajmicu, zato što je taj mladić ispričao je neku sažaljivu priču. Podstanar sam, živim tamo na Ilidži u naselju Stojčevica, plaćam tamo kiriju, plata mi je mala, stalno je nešto kukao i fali mi 3000 bosanskih maraka. I Sadeta kaže: pozajmit ću ti neku izvesnu količinu, možda ne budem imala 3000 maraka, ali daću ti bar polovinu od toga. Ovaj momak, on je računao na tu priču i otišao je sutra dan do Sadete kako bi pozajmio taj novac. Mnogi ljudi koji su ih viđali zajedno po kafićima,
Oni su čak bezrazložno govorili da je ovo dvoje mladih u nekakvoj emotivnoj vezi, što apsolutno nije bilo tačno. Sadeta i on nisu imali apsolutno nikakvu emotivnu vezu. A o kom se mladiću radilo? Radilo se o Rasimu Pljevljaku, to mu nije nadimak po poreklu dakle dolazi, to mu je prezime. Rasim Pljevljak, koji je star 42 godine, radio je kao policajac i to ne kao običan policajac, nego je radio u Bosanskoj obaveštajnoj službi. Odnosno, on je u Sarajevu radio u službi koja se zove SIPA. I po nekakvim nepisanim pravilima, kada neki policajac radi u tako nekim važnim policijskim institucijama, za njega bi trebalo da znači ne nepisano, nego pisano pravilo da on raznoraznim bezbednosnim proverama to i zaslužuje. Jer da neko dođe da radi u odeljenje državne bezbednosti, vojne bezbednosti, kontraobaveštajne službe ili u bilo koje bezbednosne službe jedne države, treba da prođe sve filtere obrade u civilnoj policiji, pa i u vojnoj. Pošto se ovde radi o civilnoj bezbednosnoj službi, ovde je naravno policija Bosne i Hercegovine sigurno radila sve moguće provere o ovom mladiću i neko je napisao tamo u tim proverama da je Rasim Pljevljak upravo jedan od momaka koji može da obavlja ovaj posao. I čovek koji ima tu službenu legitimaciju u Bosni, od njega svi očekuju da on je zapravo u ulozi jednog viteza koji treba da zaštiti živote građana Bosne i Hercegovine, a da ne govorimo živote žena ili dece. Ovi ljudi treba da štite i imovinu Bosne i Hercegovine i najmanja stvar koja se očekuje od ovih ljudi je da se bave prevarama. A ovo što je uradio Rasim Pljevljak prema Sadeti, to je zapravo bila jedna teža vrsta prevare. Uzeo je na prevaru 2700 maraka. To je količina novca zbog koje bi jedan običan građanin, recimo Bosne i Hercegovine, dobio krivičnu prijavu za prevaru i možda bi dobio zatvor ili neku veću novčanu kaznu. A pripadnik policije bi po nekom pisanom pravilu trebao da bude disciplinski sankcionisan, a po mnogim disciplinskim razmišljanjima i odlukama nekih starešina i udaljen iz službe, u najboljem slučaju. A stvar suda je da li bi odgovarao krivično u smislu zatvora zbog vršenja krivičnog dela prevare. Šta se dešava? Rasim Pljevljak uzima od naivne Sadete novac i nema nameru da taj novac vrati. 2 godine ga je ona molila, međutim on je rekao, ajde bre, mislim, šta ti je, mi iz policije kada pozajmimo novac od nekoga mi ne vraćamo, to je za nas uvreda časti. I moram nešto da vam kažem. Ako imate prijatelja policajca, moj vam je savjet, nikada, ali nikada nemojte da mu dajete neku veću količinu novca na zajam. Dajte mu samo ono što možete odmah da oprostite. A to neka ne bude više od količine novca koja bi bila recimo jedan solidan ručak u nekom restoranu. To je kao da ste ga odveli na kilo pečenja, platili litar vina, litar kisele vode i to ti je ta prijatelju priča. To je kada se u Srbiji sada sve sabere suma sumarum, to ispadne negde oko 40 eura za dvoje ili za dvojicu. U ovom slučaju Sadeta je sada prevarena od čoveka sa kojima je popila bezbroj kafa. I retko koju je kafu popila da je taj Rasim Pljevljak platio. Uglavnom je to plaćala Sadeta. I nije računala ona kafe, nije računala sokove, koliko je ona platila. Ovog puta 2700 maraka je smatrala cifrom koju ne sme da oprosti, ne zato što je to novac koji bi ugrozio
opstanak i egzistenciju njene porodice. I jednostavno je ugrožavao njen ego i nije htjela da se osjeća budalom. I rekla je, ako si sada bio mangup da ti mene prevariš, ja ću biti mangup i prijavit ću te u centralu SIPE i u centralu Sarajevske policije. I to je Sadeta i uradila. I boga mi, Rasima su kritikovali. Ja ne znam da li je on disciplinski odgovarao po policijskom zakonu Republike Srbije i pretpostavljam sada bije. Sigurno da za ovakva krivična dela prevare pokreću disciplinske postupke i da ih sankcioniše kao i u starim dobrim vremenima. I kada se pokrene disciplinski postupak po prijavi, a dajem predlog svima vama koji gledate emisiju, ako vas je neko prevario, bez obzira da li je sudija, policajac, sveštenik, prijavite ga. Nemojte samo prijavljivati lekara, jer ako ste dali lekaru novac za nešto što vam je obećao i pokušao da spasi život vaših najmilijih ili vas, budite sigurni da je on pokušao i dao sve od sebe. Osim ako nije lažni lekar sa lažnom diplomom, jer imali smo i takve slučajeve da imamo u centru Beograda lekare koji imaju klinike za plastičnu hirurgiju, a nisu završili ni srednju školu. Ne medicinsku, nego nikakvu srednju školu nisu završili. I oni su operisali mnoge poznate estradne zvezde i učesnice raznih reality programa iz čitavog regiona. Znači, tim tog poznatog mladog lekara, njegove majke i nekih njegovih drugova je bio poznat po ulepšavanju raznih starleta iz regiona. Na šta su sve one posle toga ličile, mogu samo da zamislim. Mislim da je on osuđen na 2 godine zatvora. Da li je odležao ili je to prešlo u neki uslov, to baš i nisam siguran, a na kraju krajeva nije bilo interesovanja od vas da obradimo i tu temu kada sam radio neki mini serijal o prevarama. Znači, ja ne znam da li je Rasim Pljevljak bio disciplinski kažnjen, ali on je pozvao Sadetu, bio je besan i u jednom kafiću on je njoj vratio onako kovertu sa 2000 bosanskih maraka i rekao je, evo ti tvoj novac, ti si od sada moj neprijatelj. Bukvalno tako. Sadeta je bila zgrožena. Otvorila je kovertu i kada je izbrojala novac, unutra je bilo ne 2700 maraka, nego 2000 maraka. I rekla je, Rasime, možeš ti da se ljutiš koliko god hoćeš, ali ti meni nisi vratio sav novac. Ti si meni vratio 2000 maraka, dala sam ti 2700. I prošlo je skoro 3 godine. Ti sada meni vraćaš manje novca nego što si dobio. Da sam to stavila u banku za 3 godine, imala bi i neku kamatu. Ja ti ne tražim kamatu, tražim ti samo da mi daš još 700 maraka. I on je rekao, dobro, dobit ćeš ti svoje. I okrenuo se i otišao je. I kasnije je on Sadeti i pretio. I po izjavi Sadetinih prijateljica, njenih bliskih rođaka, njene rođene sestre i njenog oca, Sadeta je nekoliko puta prijavljivala Rasima za pretnje opasne po život. Da je on njoj pretio, zapamtit će ona mene, ubiću je ako treba, ali ja neću njoj vratiti tih 700 maraka. I navodno je to Sadeta prijavila i centrali SIPE u Sarajevu. Ja prosto ne mogu da verujem da oni nisu ovog momka sankcionisali u smislu nekog disciplinskog postupka ili možda eventualne suspenzije. Jer kada načelnik iz službe pozove svog operativca i kada malo ozbiljnije porazgovara s njim, ne mora da viče na njega, ali kada obavi jedan ozbiljniji razgovor, verujte mi, u 90% slučajeva policajci promene svoje mišljenje. Ja sam prosto ubeđen da sa Rasimom Pljevljakom niko nije obavio od njegovih šefova neki ozbiljniji razgovor. On je postajao sve osioniji i osioniji. I na kraju, kada je zadnji put Sadeta otišla i dala prijavu protiv Rasima da ne želi da joj vrati 700 maraka, to je prijavila navodno u unutrašnjoj kontroli SIPE. Ja ne znam da li je to tačno, ali ako jeste, tamo sigurno
postoji taj pisani podatak da je ona prijavila Rasima i rekla je da će tužiti Rasima. I najverovatnije da je neko od njegovih šefova njemu iskrenuo pažnju na to da on vrati taj novac i on je rekao u redu, vratit ću. I šta on radi? On je odradio noćnu smenu, otišao kući, naspavao se i tamo sa Iliđe gde je stanovao dolazi posle podne do centra Sarajeva. Tu je bio po nekim kafićima, viđao se sa društvom, pio je piće, pričali su o raznim stvarima i onda je rekao idem do ulice Patriotske lige, treba da završim neki posao sa jednom K. Nazvao je pokojnu Sadetu pogrdnim imenom i seo je u svoj automobil marke Ford i otišao je do ulice Patriotskih liga. Tamo je parkirao u blizini kafića gde je pretpostavljao da se nalazi Sadeta i kada je ušao u kafe, Sadeta je zaista bila tamo, sedela je za istim stolom sa rođenim bratom i sa nekim prijateljicama i drugovima iz kraja. I šta radi Rasim? On prilazi stolu i kaže došao sam da ti vratim novac, izađi napolje da to rešimo. I Sadeta umesto da kaže dobro ajde da to rešimo ovde, popijemo piće i da se raziđemo kao ljudi, ona je krenula za njim. Izašli su napolje, tu nastaje svađa i on njoj kaže zašto si me prijavljivala mojim šefovima, sada ću da te ubijem. U tom trenutku prolazi jedan mladić koji je dosta mlad, maloletan je, ima svega 15-16 godina i ulazi u kafić i odmah prilazi stolu za kojim je sedeo Sadetin brat, Samed, i rekao je Medo, pošto su ga zvali Medo, Medo, napolju neki mladić se svađa sa tvojom sestrom i imam utisak kao da hoće da je udari. I Samed kada je to čuo, odmah je ustao i krenuo je napolje. A u tom trenutku jedna komšinica koja je šetala svoju kucu, mobilnim telefonom je nazvala Sadetinog oca i rekla je komšija, jedan mladić se svađa sa Sadetom i imam utisak kao da hoće fizički da nasrne na nju. Molim vas, da li treba ja da prijavim policiji ili ćete vi izaći napolje i ako treba da prijavite policiji da to uradite. I on je rekao dobro komšinice hvala i Sadetin otac je odmah krenuo i on napolje. U tom trenutku kada je Samed izašao je i Sadetin otac iz zgrade. I kada je video sada Rasim da dolaze otac i brat, on je pobesneo, izvadio je pištolj i repetirao je. I rekao je nemojte slučajno da ste mi prišli, pobiću vas. I Sadeta kaže ma dobro, u redu je, stanite, neće se ništa desiti, molim te, Rasime, odlazi i ne treba da mi vratiš novac. I šta radi on? On kaže, kasno je za kajanje, ti si mene prijavila. Ulazi u svoj automobil marke Ford, pokreće automobil, staje, otvara prozor na vozačevim vratima i ispaljuje 8 metaka iz svog službenog pištolja u pravcu Sadete, njenog brata, oca i nekih prolaznika koji su slučajno tu prolazili. Od toga 4 projektila su bila smrtonosna. 4 kuršuma su pogodila nesrećnu Sadetu u grudi, a 5. pogađa njenog brata, jer je pokušao da odgurne Sadetu i pogađa u grudi njenog brata Sameda. Oca su promašila 2 metka, pored glave su mu prošla. Znači, ovaj čovek je mogao kompletnu, porodicu da izmasakrira, a boga mi mogle su da stradaju i neke komšije koje su bile slučajni prolaznici, ali one su, kako su rekli, zbog raznih ratnih iskustava, to je rekao ovaj najstariji mučenik, kaže, odmah smo zalegli čim smo čuli prvi pucanj. Situacija je krajnje bila strašna, malte ne ona ratna. I kao u nekom gangsterskom filmu, posle ove pucnjave, Rasim daje gas i u velikoj brzini svojim Fordom se udaljava.
Komšije su odmah pozvale hitnu pomoć koja je došla i istim vozilom na urgentnom kliničkom centru u Sarajevu doveženi su zajedno Sadeta i njen brat Samed. Nesrećnoj Sadeti lekari su samo mogli da ustanove smrt, a Sameda su odveli na operacioni sto, njemu je operisan taj deo gdje je pogođen, ostavljeno mu je jedno plućno krilo i mesecima su se lekari borili za život ovog mladića i on je jedva preživeo. Bio je i 20 dana u komi. Međutim, posljedice svega ovoga su ostale doživotne, a ono što je najstrašnije to je saznanje da je njegova voljena sestra u ovoj pucnjavi ubijena od strane jednog pomahnitalog policajca. Znači, onaj koji je plaćen iz budžeta Republike Bosne i Hercegovine da se brine o tuđim životima, ugrozio je život grupe ljudi i ne samo da ih je ugrozio, ubio je jednu mladu ženu, a jednog mladog čoveka je doživotno osakatio. Ovaj mladić je osoba koja više ne može da se kreće bez pomagala, ostao je paralizovan jer je kuršum koji je prošao kroz njegovo plućno krilo oštetio i njegovu kičmu. Vršeno je bezbroj operacija u Sarajevu nad ovim mladićem, a na kraju je njegovo lečenje o trošku dobrovoljnih priloga koji su prikupljeni u tu svrhu nastavljeno i u Turskoj. Šta se dešava sa Rasimom Pljevljakom posle bekstva sa lica mesta? On, kao pravi čovek koji je izgubio razum, ni manje ni više nego odlazi na adresu svog stanovanja. On počinje da se krije u kraju gdje živi, na Ilidži. I tu ga je i locirala specijalna policija u naselju Stojčevica na Ilidži. Bukvalno 50 metara od njegovog stana opkolili su ga pripadnici specijalne policije i ovaj pripadnik državne bezbednosti Bosne i Hercegovine, odnosno SIPE, odlučio je da digne ruku na sebe iz istog onog pištolja kojim je oduzeo život nesrećnoj Sadeti, a njenom bratu naneo doživotne zdravstvene posljedice. I ono što mi najviše nije jasno u ovoj priči, to je da jedan policajac SIPE ima upravo tu platu u proseku, 2.500 maraka, da odluči da oduzme ne jedan, nego nekoliko života, ne zbog te sume, nego konkretno on je vratio 2000 maraka, ali ostao je dužan još 700 maraka. To je 350 eura. On je zbog 700 maraka odlučio da ubije i uništi jednu celu porodicu. To je ono što mi je neshvatljivo. Drugo, koliko znam, pripadnici SIPE imaju obavezan godišnji pregled koji podrazumeva i psihijatrijski i psihološki pregled. Ranije, kada sam ja bio pripadnik službe, mi smo to imali na 6 meseci. Sada je u Srbiji na godinu dana i pretpostavljam da je tako i u Bosni. Znam da idu na obavezne preglede, ali da li je 6 meseci ili godinu dana, znači u najgorem slučaju je godinu dana. Sada, jako je bitno i veliko pitanje na koji način se danas u regionu sprovode takvi pregledi. Da li oni zaista uopšte imaju pregled ili recimo neka medicinska sestra odnese onu gomilu kartona i oni lekari samo potpisuju sposoban, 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 sposoban. Ja ne znam da li sada idu ti momci da rešavaju te psihotestove koje smo mi nekad rešavali. Ne znam da li ima odeljenje za pratnju pri unutrašnjoj kontroli, nekada je postojalo i koliko ja znam u Srbiji i dalje postoji. Znači ako se čuje da je neki policajac sklon kocki, sklon pozemljivanju novca, prati se i sankcioniše se. Jer ono što je najbitnije u ovoj priči, to je da je policajac oduzeo život jednoj mladoj ženi koja je malte ne sopstvenim novcem kupila svoju smrt i tražila je pravdu verujući sistemima države za koju je ovaj mladić bio plaćen da ih čuva i sprovodi u delo. I službenim pištoljem je ubio
ovu devojku i ne samo što je ubio nju, izvršio ubistvo u pokušaju nad njenim bratom i izvršio opštu opasnost nad nekoliko ljudi, uključujući oca i nekoliko slučajnih prolaznika. On je digao i ruku na sebe, a država mu nije dala taj pištolj zbog toga, nego mu je dala taj pištolj da juri teroriste i pripadnike organizovanih kriminalnih grupacija. I još nešto moram da kažem. Da bi dobio taj službeni pištolj, neko je morao da stavi potpis podoban je. Dok ne budu počeli i ti zakoni da vladaju u regionu, da odgovaraju i oni ljudi koji kada stave potpis, recimo za nekog pilota, ja sam radio provere u svojoj službi za 8 pilota, uglavnom iz Braničevskog okruga, za nekoliko oficira, za nekoliko pripadnika policijske akademije. Radio sam provere koje su podrazumevale da stavljam potpis da sam krivično odgovoran za ono što izjavljujem. I ako stavim izjavljujem da je Petar Petrović sposoban da bude pripadnik ratnog vazduhoplovstva Republike Srbije, onda ako taj Petar Petrović sutra odluči da baci bombu bez razloga na neko mesto, daleko bilo, to se još nije desilo i nadam se da se neće ni desiti, trebao bi neko da me pozove i da kaže: jeli, braco Zdravkoviću, ti nam reče da je ovaj čovek sposoban za vršenje službene dužnosti pilota zato što si ti proverio malte ne i poreklo njegovog čukun dede. I ja sam to tako i radio. I ako kažem, ne može Mile Milić da bude oficir srpske vojske zato što je njegov pradeda bio nečastan zbog toga i toga. I ako dođe načelnik i kaže: braco, po direktivi koja je stigla iz tog i tog centra, ti moraš ovog čoveka da staviš na listu sposobnih za vršenje službene dužnosti oficira. Ja kažem: načelniče, ne. Pošto je vaša reč mnogo jača od moje, pored mog ne može, vi crvenim slovima dole dodajte može, very urgent, stavite vaš potpis i objasnite zašto. Jer sutra ako se nešto desi, odgovarajte vi, a ne ja. I verujte mi da ona rešenja koja sam ja potpisao da neko nije podoban za službu, nijedan načelnik nije oborio. Čak ni čuveni Radovan Stojčić, kada je došao da urgira za jednog mladića iz Požarevca. Znači, ne može da bude pripadnik službe državne bezbednosti, tada je bila služba državne bezbednosti, i kada sam objasnio razlog zašto ne može da bude, kada je pročitao to čuveni Badža, rekao je: ovo je sasvim ispravno i korektno. To je tada tako bilo. Bez obzira što su bile kancerogene 90. godine, ipak se poštovala reč onog policajca koji radi proveru. Ko je radio proveru za Rasima Pljevljaka, ja to ne znam, ali ovako kako se on ponašao, ne bi me iznenadilo da je proveru za njega radio njegov rođeni otac. Jer po svemu sudeći, ovaj čovjek je imao velikih psihičkih problema. Bio je emotivno nestabilna osoba, jer koliko ja vidim, on je u naselju Ilidža po pisanju bosanske štampe živeo sam, znači nije imao porodicu. To što nije imao porodicu, neko će reći: pa 90% američkih agenata je neoženjeno jer su posvećeni službi. Da, ali 90% američkih agenata ne uzima pozajmice od neke devojke i ne odlaze po kockarnicama i po kafićima kako bi taj isti pozajmljeni novac potrošili, znajući da ga neće vratiti. Doduše, ima filmova Zli poručnici i iz Amerike, ali ovaj mladić se ponašao upravo kao zli poručnik iz američkog filma. I ja duboko verujem da je ovaj mladić Rasim Pljevljak imao neku ovisnost, da li je to kocka ili nešto drugo, ja to ne znam, ali on se tako ponašao kao da mu je tih 350 € koje je trebao da vrati mnogo značilo, da je recimo
nekoliko života manje vredno od 350 maraka. On je odlučio da ubije i pucao je sa namerom da ubije 3 osobe, kao razbojnik. I drage dame, moram nešto da vam kažem. Koliko god da poštujete uniformu, koliko god da vam je neko simpatičan iz ovog ili onog razloga, pa makar i ne nosio uniformu, onog trenutka kada vam potraži neki novac na zajam, pogotovo ako taj novac prelazi onaj famozni ručak za dvoje koji sam već nekoliko puta napomenuo u svojim emisijama, odmah zaboravite njegov telefon i blokirajte ga. Takav čovek vam ne treba, jer on ne može da bude kavaljer dostojan vas. Muškarac koji je toliko osion i bezobrazan da od žene traži pozajmicu je spreman da sa tim istim novcem ode u provod sa nekom drugom ženom ili da sedne za elektronski rulet i da uopšte ne razmišljajući o vama, vaš novac koji ste mukotrpno stekle, verujući da ćete tom pozajmicom njemu pomoći, on će onako to da proćerda za 5 minuta. I zato, još jednom, vodite računa sa kim se družite, jer na ovim beskrajnim društvenim mrežama i na ulicama koje su pretvorene u pašnjake, šeće veliki broj vukova i u vama gleda samo jednu ovčicu. A vi ste itekako vredne i niste ovčice. Vi ste dame dostojne poštovanja. I zato ja vas pozdravljam još jednom onom svojom čuvenom krilaticom iz svoje emisije. Probudimo se i recimo stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.